Hajde da gledamo TV. Osjećam se bolesno i treba mi tvoja pomoć da bih bila bolje. O ne! O ne, Jasone, zemlja je bolesna. Šta da uradimo da joj pomognemo? Imam ideju, hajdemo! U redu, Jasone, pošto treba da idemo, da li želiš da idemo kolima ili biciklom? Treba da koristimo bicikl. U redu, Jasone. Okej, pođimo onda. Hajde! Ukoliko morate da idete negde, a to je jako blizu, nemojte ići automobilom. Umesto toga idite biciklom. Gledam vlogove. Najbolji kanal na svetu. Igrajmo se unutra sad. Stani, Jasone. Šta se dešava? Ukoliko napuštaš prostoriju, nemoj da ostavljaš sprave upaljene. Ugasi ih. Ali zašto? Zato da bi uštedeli struju. To je jako dobro za zemlju. Okej, radit ću to. Odlično. Moram da ugasim. Ugasi. Sve je ugašeno. Wow! Kako se prave knjige, Alex? Pa, Jasone, knjige se prave od drveća. Pa ako naručiš puno knjiga, šta bi mogao da uradiš? Ne znam, Alex. Pa, previše knjiga, Jasone, nije baš najbolje za okolinu, nažalost. Stvarno? A kako onda da čitamo knjige? Pa, ako voliš da čitaš baš puno knjiga, Jasone, onda koristi iPad ili nešto digitalno. I to je način na koji možeš da očuvaš planetu. Odlična ideja, Alex. Hej, Alex, mogu li da naučim decu nešto? Da, naravno. Super! Naučit ću vas kako da štedite vodu. Ako želite da uštedite vodu, ne kupajte se u kadi. Kupanje u kadi troši mnogo vode. Umesto toga, istuširajte se. To troši mnogo manje vode. I tuširajte se najviše 5 minuta. Vau, koliko hrane! Pa, Jasone, ukoliko želiš da večeraš, možeš naručiti hranu, ali nemoj naručiti previše hrane. Zašto ne, Alex? Pa, Jasone, jesti previše pod jedan nije zdravo. A ukoliko ne pojedeš sve, to je šteta i morat ćemo to baciti. Da, upravo si, Alex. Nadam se da ste naučili nešto danas, deco. I ukoliko svi pomognemo, spasit ćemo zemlju. Ćao! Hvala. Hej, drugari, hvala što gledate Jasonove vlogove. Molim vas, pretplatite se na moj kanal. Ja sam Jason. Ja sam Alex. Zajedno čuvamo ulice. I čistimo. Banana. Žlimeli. Tako je dosadno. Idemo odavde. Da, idemo. Baš je tiho napolju. Previše tiho. Da, nešto nije u redu. Ko su oni? Ne znam, ali verovatno će biti nevolje. O, zdravo. Zdravo. Bravo. Hej, hej, hej! Bacili su bananu na put. To nije dozvoljeno. Moramo da održavamo ulice. Alex, moramo da čuvamo ulice čistim. Hvataj ih! Čekaj! Uhvati ih, drži ih, Jasone! Požuri!
Oni su prebrzi, moramo da idemo McLarenom. Ok, Jasone, hajde! Hajde! Hajde brzo, požurimo! Hajde! O ne, oni dolaze. Hajde da se sakrijemo tamo. O ne, vidim ih. Ne mogu da ih pronađem, Jasone. Hajde da se vratimo. Društvo, bacanje smeća nije dozvoljeno. Moramo da održavamo naše okruženje i prirodu čisto. Zato ćemo da počistimo. Hvala ti, Jasone, na pomoći. Deco, zapamtite. Niko ne treba da zagađuje prirodu. To nije cool. Održavajte sve čistim. Ulica je sada čista. Moramo da uhvatimo onu decu. Da, Jasone, hajde da ih uhvatimo i naučimo ih lekciju o zagađivanju. Okej, uhvatimo ih, ali prvo da se sakrijemo. Jasone, vidiš li ih? Ne, još ne. Da li ih ti vidiš? Ne još. Da, ulica je sada čista. Možemo baciti smeće. Tako je. Alex! Vidim decu da dolaze. Vidiš ih? Okej. Žedan sam. I ja, uzmemo nešto za piće. Živeli. Hoćemo da bacimo flašicu u smeće? U smeće? Deco, Naravno da nikada ne. ne bacite smeće Upravo po si. ulici. Čuvajte ulice čistim. Uvek. Alex, vidim decu kako bacaju smeće. Opet bacaju smeće. Hajde da idemo tamo, Jasone. Hajde brzo. Hajde, moramo. O ne, detektivi. O ne, bežimo. Ulazi. Hajde. O ne, stigli su nas. Imamo vas, narode. Uhvati, Jasone, hajde. Da, uhvaćen si. Ne. Da. Napravili ste svuda nered koji ćete morati da počistite. Ti i tvoj prijatelj. Počistit ćete sve što ste isprljali zato što mi ne dozvoljavamo smeće. Zato počnite. Hajde, krenite. Idemo. Ne Hajde. želimo. Hajde. Morate. Nikada ne bacajte smeće po ulicama. U redu, narode, sada ćemo sve da očistimo jer je zagađivanje loše. Hajde, počni. Okej, hajde uzmi. Okej. Hajde sad ti. Okej, tako treba. Bravo. Ponosan sam na vas, drugari. Čuvajte ulice čistim. Deca, ne bacajte smeće kod kuće. Niti bilo gde drugde. To nije u redu. Ne, nigde. Hvala što ste gledali današnji vlog. Vidimo se, ćao. Hej, drugari, hvala što gledate Jasonove vlogove. Pretplatite se na moj kanal. Ja sam Jason i ja sam učitelj. Učit ćemo o vremenu, vozilima i još mnogo toga. Ali gde su deca? Jej! Vreme je za školu. Da, vreme je za školu. Ja sam cool. Škola. Da. O, stigli ste, deco. Zdravo. Zdravo, učitelju. Zdravo, učitelju. Okej, počnemo sa lekcijom. Kakvo je ovo vozilo? Wow. To je policijski auto. Odlično, to je policijski auto. A kakvo je ovo vozilo? Wow. To je vatrogasni kamion. Da, to je vatrogasni kamion. A koje je ovo vozilo, deco? Wow. To je hitna pomoć. Da, to je hitna pomoć. Ponosan sam na vas.
Dobro, deco. Hajde sada da učimo o vremenu. Deco, recite mi šta je ovo? Jako je zima. Jeste. To je sneg. Tako je. Kada budete išli napolje, obavezno nosite kaput i tople rukavice. A šta je ovo? To je vetar. Kada je napolju jako vetrovito, bolje je da ostanete u kući. Zbog vaše bezbednosti. Dobro, a šta je ovo? Kiša! O ne! Ovo je kiša, ovo je kiša! Tačno, kada ideš napolje, ne zaboravi da poneseš kišobran. Deco, a kako je ovo vreme? Prevruće je! Baš je vrućina. Potrebna mi je krema protiv sunca. Ovdje je previše sunčano, moram da se zaštitim. Tako je, ako je napolju previše sunčano, obavezno nosite zaštitu protiv sunca. Pobrinite se da ponesete dovoljno vode kad idete napolje. Jej, idemo! Igraću sad fudbal. Hajde da igramo neki sport. Sport! Fudbal. Haha, fudbal. Ja sam golman. Srećno, Alex i Saro. Okej, idemo. Srećno, Saro. Ja sam najbolji golman. Idemo. Spreman, učitelju? Ne, nisam. To, uspeo sam. O, ne! Možda sljedeći put. Sada je tvoj red. Ja ću lako postići gol. Haha. Da, znao sam. Gol. Da. Bravo, Alex. O ne, odmor je gotov, ne. Ok, deco, vrijeme je za test. Dajte sve od sebe. Prelako. Ja sam gotova. Izvoli. Samo da proverim. Dobila si 5 plus Saro. Vau, dobila sam 5. Obožavam školu. Da, završio sam. Izvoli, nastavniče. Daj mi da proverim tvoje, Alex. Dobio si 5 plus. Wow, ja sam dobio 5. Da, ja sam odličan učenik. Škola je gotova, deco. Možete ići kući. Da, čao. Deco, uvek dajte sve od sebe u školi, baš kao mi.